potpuno novi svet za mene. Si mi otkrila koliko je Dušica Spasić pozitivna osoba. Neverovatno. I uspet poželala mi je sreću sutra. Kako da ne poželim svakom sreću sutra i bilo kad i bilo koji dan. Kad neko nije dorastao svom poslu, to boli i njega samog, žulja, frustrira. Vesti, ne znam šta je hteo da kaže. Emi, ne znam. Bitno je da budu svi srećeni, jer žulja i frustrira. Kad si zadovoljena, šta te žulja i da te frustrira? Gde se kupa? U kadu. Jutarnji program Dušice Spasić, kada bi mi je saopštila da će potrebno da bude, ja bih to sa osmetkom prihvatio. Zašto mi niko ne zna to ozbiljno? Neće biti potopa. Ne, ne brini. Dakle, Bože, da li je ona stvarna? Dobro jutro. Jesam stvarna? Jesam stvarna. Jesam stvarna. Fali mi. Hvala. Lepo je kad nekom hvališ.